Danas provodite dan sa nama. Ja sam malo bolesna, tako da ćete mi zanemariti na glasu. Pao je sneg, a mi idemo u shopping za novu godinu. Još nekih sitnica, tako da uživajte. Pa dobro jutro, Anđela je već napravila sigurno svoj snimak, gledajte svoju verziju, samo što smo ustali, znači rano je. Sad trenutno idem nešto do lekara da završim, Anđela se još sprema, tako mi u kolima, ključio sam malo grenje, znači zima je, pada sneg napolje, tako da danas ćemo da idemo da kupimo neki poklončić za novu godinu. Ana je rekla da hoće da snima isto svoj POV, vidjet ćemo kako će to da izgleda, imam jednu dobru idejicu, naravno neću ništa i vama da kažem, vidjet ćete sve kako izgleda tokom stepa, ali ne znam da ću moći da pokažem finalni produkt jer je to više nešto što ću da napišem za nju i vidjet ćemo da li će to moći da se odradi tako kako sam ja mislio. Moj poklon će više da bude emotivno nego bilo šta, jer eto, meni je više značajno tako moje reči da iskažem njoj. A sad idemo u grad da završim, imam nešto kod lekara, posle toga idemo da doručkujemo. Razmišljao sam danas da snimim kao ceo dan vlog, šta god se dešava, treba kasnije da idemo sa Borisom da se šišamo, tako da to je to, vidimo se posle. Obukli smo se, spremili ćacici i idemo dalje. Danas kupujemo novogodišnje poklone koje ćemo otvoriti za novu godinu. Prvi stop za mene će biti Pepko. Idemo da kupimo kutiju i ukrase. Razdvojili smo se ja i Anđela, ja sad kupuje i ona, pada sneg i dalje katastrofa. Sada idemo da iskupujemo neke stvarčice. Pepko smo završili. Sada idemo do Kineza, jer oni također jako imaju dobre stvari. Nešto što sam vidjela da se Davidu svidjelo, tako da idemo to da nađemo. Prva stvar, uzimamo ove stvarčice za poklon, znači treba nam neka kutica. Ovako neka je sasvim okej, mislim. Uzeo sam i wrapping paper, tako da tim ćemo da stavimo ceo poklon. Sad idemo dalje. Uzeo sam i ovu mašnicu, čisto da bude lepo za dekoraciju kad se stavi na poklon. Kupili smo i to smo imali, sve što nam je potrebno za wrapovanje poklona. Sad idemo dalje. Bukvalno nigdje ne mogu da snimam zato što imaju muziku unutra. Ali da, završili smo kod Kineza, kupili smo tri stvarčice, dobila sam 4 za poklon. Sada idem u Women's Secret. Idem tamo da kupim Davidu onaj kao, kako se zove, bademantiju. I da uzmem neke slatke čarapice ako nađem. Što znači, uzeli smo najvažniji deo, to je da lepo wrapujemo poklon. Bili smo u Raffles, to su Kinezi, tako da sreću gledaš iz budućnosti, volim te, mnogo, puno. Još samo nam je ostalo da odemo u prodavnicu, da kupimo malo slatkiša i grickalica da bi popunili paket i to bi bilo i to. Puni smo snega, idemo kući. Znači, ja sam uzeo još neke stvarčice koje nisam pokazao na kameri. Neki tek treba meni sutra da stignu. Naravno, Anđela ništa ne zna, nisam joj rekao. Ali, imate i moj POV i njen POV. Sutra će da se nastavi moj. Ima neke stvarčice koje moram još da uzem. To je to. Što se mene tiče, ja vam gotovo ništa nisam pokazala. Rekla sam samo kojim se vranjava bila. I to je to. Ali kada budem pakovala poklon, vidjet ćete sve detaljno, vidjet ćete kako pakujem. Da ću da uradim posle. Kad stiramo kući moram popijemo kafu, pošto kafu nismo popili od 10-20. Kad smo kod toga, jutro sam rekao malo nešto dok sam bio u kolima da idem kod lekara. Čisto malo, eto, da ubacim facts, random, brate. Ja sam juče dobio uput da odem danas kod lekara. Rekli su mi, možeš da odeš kad god hoćeš, znači to da završiš. Ja sam otišao sa Anđelom. By the way, neka žena nas je pohvalila, tačnije Anđelo, da je mnogo lepa. Posle kao ja, da se ja ne sećam vaša, a to znam da nije istina. Sad, Lik je prelep, lik je lepši od mene, ali dobro. U suštini, rekla da pariramo jednom drugom, a to znači da je prelep. Dobro, u svakom slučaju, ona mi kaže žena, znači klinkica, negde tu 24-5 godina, kaže ona meni, pa ja, to mora da se zakaže. Gledam ono pozorak, mi je ovo sve jedno. Ona kaže, ja, pa mora da se zakaže, dajte mi taj papir. I upiše mi, brate, tamo za 20. januar. Katastrofa. Znači katastrofa, Katastrofa.
Vidjet ćete sljedeći part, znači kad smo kod kuće, tako da eto, čisto vas obavijestim što se dešava. Yes. Isto me zanima da ostavite komentar da li biste htjeli da radimo neke ovako daily vlogove, random facts, ovo ono, čisto pitanja svakodnevna, svake stvari koje se dešavaju, to me zanima. Ok, brzom brzinom pakujem poklon, stigli smo kući. Pisat ću vam šta je šta. U suštini, ovo je... Ne smijem da pričam mnogo jer je on tu blizu, čuće sve. Imamo ovo. Što je preslatko. Dalje. Iskreno mislim da će pričati od smeha kad bude video ovo. Mislim da je jako slatko. Poslužit će. Ne pitajte kako znam da će poslužiti. Također, da ima uz to. Ovo, preslatko. Dalje. Imamo ovu kutiju. Iako piše Merry Christmas, a dajemo poklon za novu godinu, nema veze. Kutija je, to znači. Imamo ovo, ovo je kao wrapping paper. Imamo ovo, što je preslatko. Ovo što će mnogo da mu se svidi. I naravno sama kutija. Također vidjet ćete što sam uzela u prodavnici. Prvo ćemo sve ovo, od nečega što budemo uspjeli da stavimo u kutiju. Onda ćemo da pokažemo te stvarčice. Dakle, zapravo sad ćemo morati da otvorim. Jako je lepo materijala, previše da se svidelo. A također znam da ono ovo voli. Jako dobro upakovano. Prelepo je. Sad ćemo da stavimo u kutiju. Na dno. U kutiji na dno ovo jedino staje. Veću kutiju. Ne, nema veze. Smislit ću nešto. Ili ovo da bude na dnu kese, možda. Da, na dnu kese. Onda ovdje, u kutiji, stavljamo ovo. Ovo ćemo pobušti negdje da ćemo staviti. Ovo ne može. Zapravo može nekako. A ovo se ne može zatvoriti. Nema veze, ovo ćemo da vrepujemo. Stavit ću tu. Da se to ne vidi. Ok, to mi se već sviđa. Ove sam htjela da uzmem ovako sve da pobacam. I zapravo ovdje mogu da stavim sve ovo. Dakle, izvinjavam se, nisam pokazala. Htjela sam to, sad ćemo staviti ovdje. Ovo. Gospodin voli preferirati. I ovo ostalo. Ovo, da se nam će moći da stane. Ovo već ne može, ovo ću samo staviti u kutiju. I ovo sam dobila kao uz promociju. I ovo. Ćemo da zatvorimo. I sada ćemo ove da izvedimo. Stavimo sve tu. I zapravo ovo je preko. Kutiju zatvorimo. Kutija 1. Ovo ću staviti preko ovu kesu. Od poklon koji je ispod njega bio toliko očigledan. Idem po makaz. We are back. Evo ovako. Pošto sam ja kako pametno zaboravila wrapping paper, zemit ću od mog milog, da bi samo ovo malo zalepili. Kako se ovo otvara? Aha. Su ga zalepili čovječ. Da se tu otvara jeste. Da ne komplikujem, ću ovako da sesnim. Tako. Što je stavljeno? Ja nisam dobra za sečenje. Koliko toliko ovo? Ne znam kako mogu ovo da stavim. Ok, mogu ovo. Mogu da je stavim. Sad ćemo ovako da stavimo preko onog poklona. Odlično je vidi. Onda ćemo kutiju da stavimo na to. I ovaj poklon. Ovo ćemo tako. Ovo ćemo staviti tu. I sad ćemo ove da stavimo svuda po tome. Ovo ostalo se sve baca. Ok. Poklon izgleda ovako. I to je to kutija, to je to malo, slatko. I kada se ovo otvori, to je unutra tako. Evo ga, kafica, matica i moj mili kuk. Ne kuka, ona samo traži kafu. Mačko ne smiješ ti kafu.
će te ubije. Ne veruj mi, ali to mi je kao sa decom. Znači, kod Anđe da si jači. Vidite kako mi snimamo igrice. Šta mi se smije? Smijem se. Komično. Igramo Minecraft. Yeah, the world. Kreatujemo novi svet. Poj. Evo ga očvice sad. Idemo do grada. Idemo do grada opet. Treba se pošišam, tako to. Sada ćete da vidite na klipu Borisa. Mog bata. Anđelinog rođenog brata od iste majke. Yes. Od istog oca. Valja reći. Rođeni brat. Tako da, upoznat ćete Borisa, momšurak. Stigo je bato. Idemo na šišanje, to je to. Da se sisa. Pazi, moramo da se šišamo na top. Debakl je rekao. Moramo da se šišamo na ćelovo. Rekli smo oboje ćelovo, inače neće da izgledamo ko jaje. Moramo za Božić izgledamo ko jajice. Božić bata, nosi kitu zlata. Znaš što pesma? Znaš da je tako original, bez zazna. Nosi kitu zlata. Da. I evo nas sada u liftu. Evo da se plašim isko kući. Ne, nemoj ni slučajno. Prestani, nemoj. Ne. Znaš da je on bukvalno skakutao pre. Evo došli smo na šišanje. To je to, spremni smo. Evo ovdje nas čeka stolica, tu će Boris, evo ga Boris da šiši na cijelovo i mene. Nema da pobegnemo od toga. To je tako. Tako Boris. Vidi? Zdravo. Daj zdravo. Što znaš? Ići. Ako bi gledao. Neću, pa što ti tako kuća srce? Ma što tu? Joj, vidi kako on se šuška. Ona je vodu već dan, ja moram za veterinara. Ne zanima. Kako gleda. Vraćamo se kući. Znači, vraćamo se kući, ima snimak sa Borisom. Evo sad uživamo u vožnji nazad. Vidi se sneg, a ne pada sneg, a lepo je. To, vidi kako je lepo put. Kao u nekom filmu. Prelepo. Izvinjavam se, čak i malo da čistim. Sneg je, znači kamioni su mi upropastili sve i svašta. Prelepo. Prelepo, stvarno. Tako da eto, bata smo ostavili njegove kući, mi idemo našoj kući. Također, ako ste za to da nekad imamo carcast ili nešto, gdje možemo zajedno da se vozimo i da pričamo, svi zajedno, eto, neku temu, bilo šta, slobodno, eto, možete to da preporučite. Da li biste želeli da vidite neke onako everyday vlogove? Poput današnjeg. Poput današnjeg, eto, kako smo prošli neki dan, nešto. Ako vas to zanima, slobodno komentarišite. Vidimo se kući. Vidimo se in house. Evo kako se vidi posle šišanja. Prošlo je neki period od kako smo se vratili. Ljudi, mi smo zaspali. Ja sam ošamućena i dalje. Mi smo legli, pustili smo Rick and Mortija i to je to, zaspali smo. Znači, koma, evo, kako me ošišala. Top je, tako da, te videli ste i Borisa malo. Spremam trenutno mini klip za TikTok koji ćemo moći odmah da izbacimo jer su kratki sadržaj, brže se edituje nego ovaj tip videa, tako da čim izbacim, prilike ćete vidjeti što se dešavalo, ali neće biti toliko priča, da će biti više ASMR video, tako da, yes. ASMR. Yes. Tako da, to je to za sad. Ako se nešto desi, ako ne, vidimo se u krevetu, ne znam, ono, da kažemo good night. Dobro jutro. Malo mi je čupao kosa, nema veze. Ustao sam jutros u 8, probudila me brzo pošta, nisu ni došli, nego čisto mi javi da se stigne danas paket. Tako da, otišao sam do plaze, oni rade sve, znači ono, tek od 10. Ja sam sad ustao, da kažem, to im radi 10, a sad je 9. Tako da idem da kupim još neke stvarčice za Anđelo, što može, i pokazati se što sam snimio. Evo me dalje u kupovini. Majčica, čujem. Kao neki duksić nešto.
brate, gledam igračkice, ono, dali smo budžet jedan drugom 5000 i sad gledam igračke i sve, ne da ih baš koliko skupo. Ali sad će da nađemo nešto što je sasvim dobro. Od igračkice koliko hoćeš. Samo medved 8000. Tako da, sad će nađemo nešto. Da je Bariso, eno ima gore Goku. Ali pošto da kažem, nema mnogo. Htio sam da uzem slonče jedna, ali nije imalo slonče. Znači, je li neko ima slonče iz onih kao Cursed, kako se zove, već mimova. Tako da našao sam Next Best Thing, to ti ovaj kao Enderman. Znam da igramo Minecraft, pa onako mislim da će da joj se svidi. Ej, zašto sam iz Lilija? Kupio sam ono što sam zaznuo na klipu, što sam snimkao Anđelo, znam da je otišlo i da je rekla da će drugi skupi, ja to kupio sam i ja čisto zapamtio sam šta je. Tako da idemo dalje. Bili smo i u Lili, uzeli smo ovaj set, kao i ovaj, i uzeli smo ovu kupkicu. Tako da, ja mislim da je to to, poklon je završen i sad možemo kući, to je to. I ljudi, hvala vam što ste gledali klip, mnogo znači, u suštini kupili smo jedan drugom poklone, to mi je ljubav, tako da nadam se da će vam se svidjeti za sad klip. Biće i klip kako otvaramo reakcija, to ćemo za novu godinu ili 31. Tako da nećemo da čekamo do Božića, jednostavno smo se dogovorili tad otvaramo. Ako vam se sviđa klip, Lajkujte, šerujte i subscribeujte. Hvala vam. Hvala, bum.